10. juli, 15. avgust. Ivan Ilić ovog puta van konkurencije izlaže, Uroš Đurić uopšte ne izlaže na ovom bijenalu, no ajmo od Ivana, duže si ovde, kakav je tvoj utisak? Super je, ja mislim da ovo najbolje bijenale do sada, ja sam bio i na prvom i na drugom i na ovom trećem i ovo mi izgleda najcelovitije i nekako najkompaktnije. Ovo jeste najpročišćenije bijenale do sada, možda zato što se radi prevashodno o generacijskoj jedinstvenosti u nastupu kako selektora, tako i učesnika, to je prirodno. Mislim da je ovo standard, da je postavljen standard ovim bijenalom. I ono što je najvažnije, to je da nema afirmisanja. Da, to mi je super, ja ovde nikog ne znam. Mislim, nama je bio toliko problem što smo mi ovde izlagali kao već afirmisani umetnici, znači ovo je u stvari ono na čemu treba insistirati. Ne afirmisan. Mislim da je ovo pravi bijenale mladih. Idemo! Dobar dan. Dobar dan. Pa bijenale mladih, naravno, u vrstu počinje večeras. Treći put iz Inata, pre svega iz Inata Beogradu, Nišu, Kragujevcu, Novom Sadu, jer mi iz Vršca mislimo da smo isto toliko dobri, da smo vrlo jedna ozbiljna scena, da imamo isto toliko dovoljno prostora kao i drugi gradovi, ali zašto oni to tamo ne rade, ne znam. Treći bijenale počinje, evo, ovog trenutka, odigravanjem ovog koša i čini mi se da će ovo biti jedno od najboljih bijenala, da na bijenale napreduje, da je svake godine, u stvari, da je svako sve bolje i bolje. Čini mi se da je koncepcija koju smo imali na prošlom bijenalu u ovom trenutku prevaziđena. Ne mislim ništa loše da kažem o prethodnim selektorima, ali je Lidija Merenik sa svojim, da kažem, selektorima, kolegama, absolventima napravila vrlo jednu zanimljivu situaciju gde je onaj sukob koji nam se dešavao na prethodno dva bijenala, da li je umetnost posle moderne ili premoderne ili ovaj ona, čini mi se da ovoga puta zaista nije bitna, jer se ovde nama od 43 autora svi pojavljuju sa jednim novim jezikom, sa 43 nova jezika, nova rukopisa i nadam se da je Bijenale se vratilo svoje onoj izvrnoj poziciji, pre svega da najavljuje, promoviše, provocira i ova generacija koja je ovde danas i ovih dana radi sa mnom, čini mi se da predstavlja nešto nevjerovatno zanimljivo. Kako će to dalje ići, pre svega zavisi ne samo od njih, nego zavisi od nas koji promovišemo takve umetnike. Bijenale pre svega opstaje, radi se na mišiće. Naravno, mi treniramo košarku, imamo puno snage i opšte, zahvaljujući Fondu za otvoreno društvo koje nam je 90% pomoglo, a sva druga sredstva su sredstva koja mi obezbeđujemo pomoću lokalnih štoseva, veza, anegdota i tako dalje, ali čini mi se da to nije dovoljno da bi jedna ova vrsta kulture, ova vrsta institucija opstala. Možda nakon ovog bijenala uđemo u jednu veliku krizu, jer pitanje je da li će nam i dalje neko pomagati. Mi u malim gradovima imamo potrebe za tim, ali to nije dovoljno. Hvala. Idemo. Idemo, košarka. Trojka. Bijenale smo radili moje mlade kolege sa istorije umetnosti, studenti, absolventi Jelena Vesić, Ivan Jović i Nenad Radić i ja, da kažem potpuno ravnopravno, znači osim tu nekim formalnim nazivima statusa nije bilo nikakve razlike dok smo pravili selekciju izložbe. Odlučili smo se za oblik pozivnog konkursa. Na osnovu uviđenog materijala oko 100 umetnika na pozivni konkurs smo pozvali 70-ak, ne bih znala tačan broj, koji su se odazvali i od kojih smo odabrali 45 učesnika. Od njih 43 je prihvatilo učešće na izložbi. Bijenale ima u nekom svom statutu ograničenje da je mlad umetnik do 35 godina, s čim se ja uopšte ne slažem. Ja sam želela da pomerim, jedino što sam zaista želela od ove izložbe da pomerim tu biološku granicu takozvanog mladog umetnika,
Između ostalog, zato što se skoro pojavila jedna senzacionalna umetnička generacija. Godište je pomereno u proseku na oko 70. Imamo umetnika koji su uglavnom 72. 75. Godište, prosek kvare, par umetnika koji su tu oko 68. Godišta. Znači, to što se toga tiče, mislim da nema potrebe izlagati radove umetnika koji imaju 35 godina, koji su već iza sebe imaju značajne stvaralačke biografije i koji su već deo jedne vrlo poznate i afirmisane umetničke scene, već naprotiv pokazati segmente one scene koja je do sada bila manje poznata javnosti i zato mi je stalo da ova izložba privuče pažnju upravo da se vide radovi tih ljudi. Žiri Trećeg jugoslovenskog bijenala mladih u sastavu Dušan Otašević, predsjednik žirija, Zoran Petrovski, član i Višnja Petrović, član žirija, je u veoma jakoj i ujednačenoj konkurenciji vrednih radova na bijenalu želeo ipak da izdvoji radove Odmotavanje Perišić Nikole, Doktor Doolittle ili Lako glava pada za badava Đorđević Biljane, Perfect Frequency Vujinović Tatjane, Supernova Urgent Star Tatjane Orbović, Prolaz Barbare Vasić. U toj konkurenciji žiri je doneo jednoglasnu odluku da Grand Prix Trećeg bijenala dodeli Barbari Vasić za rad Prolaz. Čini mi se da su svi radovi dosta dobri. U stvari, reči mi se, mnogi mi se jako dopadaju. Mislim da su dosta sveži i nekako svaki za sebe ima neku svoju priču. Mislim da je bijenale kao cijelina odlično uspela. Bilo je potrebno da ja dođem u Vršac, u nekakvu ovde Konkordiju, da bi vidio šta rade ljudi u Beogradu. Deseti juli, 15. avgust.